Moje odgovor na to pitanje je, dakle, ako se vršilac dužnosti direktora Zavoda za javno zdravlje oglasio sa mišljenjem da treba da se puste da rade ugostitelji, molim vas, neko onda to i napiše. I neka o tome izvesti štab za vanredne situacije grada Šapca i mi ćemo odmah po stručnom mišljenju epidemiologa u Šapcu sa naravno potpisom epidemiologa i potpisom vršioca dužnosti direktora momentalno postupiti. Dakle, ja verujem da su šabački ugostitelji, kao i svi drugi ljudi koji ovde zajedno s nama se bore, solidarni i odgovorni ljudi i da će uspeti da u svojim ugostiteljskim objektima obezbede svu potrebnu zaštitu, dezinfekciju, distancu i sve za svoje goste. I da, s obzirom na sve to, da smo mi punog razumevanja za njihove zahteve, te zahteve prosledili prvo Zavodu za javno zdravlje, onda i kriznom štabu Vlade Republike Srbije. Ja očekujem odgovor. Čim budemo dobili odgovor, mi ćemo po tome postupiti.